Mislim da posle prošlonedeljne pobede i osvojena tri boda možemo koliko toliko rasterećenije da idemo u Kruševac. Kao što je šef rekao, idemo jednoj mladoj, brzoj ekipi koja zna da bude dosta nezgodna, ali isto tako mislim da ako mi budemo pravi, ako odigramo pametno, ako ispoštujemo ono što smo radili ove nedelje, mislim da možemo da se vratimo lučane neporažene.